Hello, dobrodošli u moj video. Baš sam danas razmišljala šta da vam snimim i uopšte nisam imala nikakvu ideju, pa sam se odlučila za jedan tag koji mi se jako učinio zanimljivim i nadam se da će vam se svideti. To je 10 little secrets tag, pa možemo da počnemo. Prvo pitanje jeste koji proizvod te čini da se da izgledaš i da se osjećaš kao milion dolara? Dakle, to je definitivno jedan parfem. Ja inače obožavam parfeme i mislim da je to jako bitno. Čak i pre snimanja videa redovno se onako potpuno naparfemišem i osjećam se bolje, iako znam da sada vi ne osjećate taj parfem kada me gledate. I to je ovaj parfem, dakle Lady Million. Naravno, milion, tako da verujem da svi znate koji je to parfem. Pokazala sam ga, ja mislim, već par puta. I meni je to jedan od tri omiljena parfema i jako ga često stavljam. Jedina mana, mislim nije mana, nego valjda ja toliko prskam, jeste da mi se on jako, jako brzo troši. Sljedeće pitanje, koja je tajna moje zdrave kože, odnosno kao skin care secret, ne znam sada kako to tačno da prevedem. Uglavnom, to je ova La Roche-ova krema za hidriranje, ovako, da. Za hidriranje kože, odnosno mog lica. Dakle, jeste da ovdje skin care, mada ne znam šta ja toliko koristim oko za ruke i noge, možda jedino neka mleka za tela, ali to jedino leti, tako da to toliko ne možem. Najviše se brinem oko svog lica i zbog toga sam izdvojila ovu La Roche-ovu kremu koju sam vam pokazala već verovatno 1000 puta, ali pokazat ću vam verovatno opet još 1000 puta. Jer sam ja s njom prezadovoljna i smatram da je najbitnije da svoje lice hidrirate. Sljedeće pitanje, treba da pokažem tajnu moje zdrave kose, opet je hair care secret. Dakle, mislim, i to sam ja mislim rekla u onom videu za negu moje kose, da prosto neko se rodi sa zdravom kosom, neko se rodi sa zdravim noktima, ja sam se rodila sa dobrom kosom, ali jako slabim noktima koji stalno pucaju. I tačno je da vi možete njih nokte ili kosu da malo poboljšate sa nekim preparatima, ali opet mislim da je najbitnije to kako se vi rodite s tim i tako dalje. I naravno da ako se neko rodi sa dobrom kosom, da ukoliko je ne održava i ne brine o njoj, da će se ona jako pogoršati. Kao na primjer, imala sam, ne znam, par drugarica koji su imale kosu kao ja ili još bolju i ofarbale su se, mislim, ajde što su se ofarbale, to nema veze, svako se danas farba, ali menjale su svoje boje na nedelju dana, peglale su se i potpuno uništile svoju kosu. Tajna moje kose i ono što mislim da je najbitnije jeste ulje za kosu. Dakle, pokazala sam, ja mislim, ovo ulje, to je L'Oreal Elseovo ulje. Meni je ono genijalno, jako mi se sviđa. Prvi put, u stvari prvih par puta kad sam ga kupovala, sam ga koristila na suvu kosu. Dakle, kada se osušim, onda ga namažem. I meni to ništa nije pomagalo, ja nisam vidjela apsolutno nikakvu razliku. Dakle, na njemu piše da treba da ide na vlažnu kosu, ali ja to nisam konstatovala i tako dalje. Mislila sam da to ne pomaže. I jedan dan sam odlučila, dakle, da probam da ga stavim na vlažnu kosu. Kada sam je oprala i dobro se počešila, onako na vlažnu kosu, dakle, jeste da se ona malo cedila, ali nije bila potpuno mokra, sam namazala to na krajeve i sada ja ništa nisam osjećala, ono, masno to ulje kao inače kada mi je suva kosa, nego mi je samo bilo i dalje vlažno. Ja sam mislila, ovo neće sigurno pomoći. I onda sam se osušila i meni su krajevi toliko bili mekani i sada ga stavljam možda jednom, dva put nedeljno, ne znam stvarno koliko puta treba. Ne želim da preterujem, pošto ja kosu perem na dva dana. I svaki put su mi toliko stvarno mekani krajevi od toga, tako da mislim da je jako bitno da stavljate na vlažnu kosu i da svaki preparat koristite onako kako piše na njemu. Onda sljedeće pitanje, ok, ugasio mi se tablet koliko pričam. Sljedeće pitanje jeste, koje je moje pravilo za dijetu? Dakle, ja nikada nisam vodila ovako neke striktne dijete da meni to neko nešto propisao i tako, zaista nikad nisam imala neki problem sa debljinom ili tako već nečim, ali mislim da je jako bitno da ne jedete slatko. Kada kažem slatko, bolje je da kupite sada 300 grama čokolade, Milke i da je pojedete odjednom, nego da svaki dan uzimate i pijete Nesti, Coca-Cola, Fantu ili tako dalje, sve to zaista... Puno šećera, ništa time nećete dobiti i ostali sokovi, svi gazirani. Tako da,
ne trebate da jedete puno slatkog, da jedete one čipseve, grickalice, to se potpuno izbacite. Ok, naravno da vi kad odete na neki rođendan ili negde ćete popiti Coca-Colu ili ćete pojesti, ne znam, čipse ili tako nešto, ali prosto mislim da to ipak nije dobro da svaki dan jedete ili pijete ili šta već. Sljedeće pitanje jeste, ok, premotala sam potpuno, da vam pokažem neke vežbe, odnosno šta ja treniram ili tako dalje da bi izgledala dobro. Dakle, ja idem na ples i nikada nisam išla, ne znam, u teretanu ili tako nešto. Mislim da je jako dobro ići u teretanu ili uopšte trčati. Dobro, teretane opet nisu toliko zdrave, pošto je tamo stalno zagušljivo, ali svakako da je dobro da nekada, barem jednom nedeljno ili jednom u mesec dana, odete ujutru na trčanje, na, ne znam, Savu, Dunav, ok, izletalo mi ovo, gdje god da živite. Tako da ja nemam zaista nikakve posebne vežbe da vam pokažem. Jedina stvar jeste da je jako bitno da nešto trenirate, bilo šta to bilo, bilo šta to bilo. Ja idem na ples i tamo sada radim neke vežbe i tako dalje, tako da, eto. Sljedeće pitanje jeste koji parfem i moje tajno oružje. Dakle, već sam pokazala jedan parfem, ali imam još dva omiljena parfema, mada ovaj je onako iznad tog trećeg. To je Versace Crystal Noir. Moja mama, evo ga, već je palo, je pokidala ovu pumpicu kad je pao parfem. Dobro da se on nije polomio u 100 komandiće. I ona mi ga je kupila valjda za prošli rođendan ili tako nešto, ne znam. Uglavnom, taj parfem, ja sam ga kupila već treći put. Ja njega obožavam. I sad, kod tog parfema ima nešto... Znate li ako imaju neki parfemi koji se prosto svima sviđaju ili se svima ne sviđaju? Ovaj parfem može ili neko da obožava, obožava, obožava kao ja, ili da nekome bude odvratan. Ne znam zašto, dakle, nema onako neke sredine normalne. Ja sam opsednuta ovim parfemom i obožavam ga, ali ga nisam dugo koristila zato što zaista ne znam kako da ga prskam kada ova pumpica ne radi. Jer ja kad kliknem na ovo, samo se sliva sve ovako sa strane, tako da, eto, valjda ću dobiti novi ili šta već. Sljedeće pitanje jeste da pokažem jednu stvar iz ormara za kojom se svi okreću kada ja prolazim. Ja sad ne znam da li se svi zaista okreću kada ja prođem o tome, ali ono što ja mnogo volim i što se meni mnogo sviđa jeste ova crna kožna jakna. Imam dve crne kožne jakne. Ovo mi je omiljena. I ovo sam dobila za moj 14. rođendan prošlog aprila. I pa da, sad je februar, dakle da. Pa meni će evo uskoro rođendan u aprilu, tako da nadam se da će dobiti još neku kožnu jaknu. Ona izgleda ovako, kupila sam je u Mangu, stari mama mi je kupila u Mangu za rođendan i ona mi je nekako predivna, to mi je omiljena kožna jakna koju imam. Imam dve crne kožne jakne i još dosta, ne znam, neka roza, zelena, plava, žuta i te ostale uglavnom nosim leti i ova mi je nekako za svako godišnje doba. I ta mi je definitivno omiljena i jakna koju imam, ne samo kožna jakna. Sljedeće pitanje, najdragoceniji komad nakita. Pa uglavnom, ja ne dobijem sad, ne znam, neko zlato ili tako nešto, mislim da sam mala da bih sad to dobijala svaki čas. A opet ne nosim nešto, ni ogrlice puno, ni miđuš uopšte ne nosim. Da, i mama će me definitivno ubiti zbog toga. Ali kada stavim onako neki nakit, gledam da to bude ili nešto baš onako jako ili eto čisto nešto da imam na vratu. Nešto što je po mom mišljenju za svaki dan, ok, mislim, moje mišljenje je da ovo može da ide u školu, sada ne znam za vas, da li vi smete da nosite nakit u školu. To je ova, dakle, Swarovski ogrlica. Da, ona izgleda ovako. Meni je ona preslatka, tako baš mi nekako... za oko vrata ovdje i predivno izgleda, nije toliko upatljiva, a opet je predivna. I ne znam, nije bila skupa u... Nije, mislim da sam čak to dobila kada je Maxi imao neki, ne znam, popust i tako nešto, pa za neki račun, ne znam, iznad koliko se dobio ova ogrlica i neki kao minđušice Swarovski. Pa mislim da sam to čak dobila. Pa da stvarno nisam sigurna. I, tako da, mislim da, nebitno.
Smatram da ne trebate da kupujete sada onu bižuteriju u Sixu ili gde već, jer ćete samo bacati pare na to, a to nema nikakvu vrednost i samo će vam odjednom posiveti i požuteti što god i moći ćete da ga bacite u kantu, a gledala sam da neke ogrlice u Sixu koštaju po 5-6 hiljada i zamislite vi odete da kupite jednu ogrlicu, jedna minđeša i platite to sve zajedno 10 hiljada, možete to da bacite posle 2-3 nedelje nošenja. Tako da nemojte kupovati previše, naravno ako vam se nešto svidi da ćete kupiti, ali u normalnim količinama. I druga ogrlica koju sam izdvojila jeste ova. Dobro, ona uopšte ne ide na ovu majicu, ne znam što sam stavila, ali nema veze. Ja sam rekla da volim ili nešto onako preveliko ili nešto malo. Ovo je jedna od mojih definitivno sada omiljenih ogrlica. Jedno sam i nosila, dobila sam i za novu godinu i to veče sam i odmah stavila. I imala sam neki crni kombinezon koji je bio, dakle, crna majica, nije bio kombinezon, da, crna majica i crne pantalone. Tako da sam mogla ovo da stavim, ali ako već, ne znam, imate neki print na majici ili nešto, ova ogrlica se definitivno neće slagati. Meni je predivna. Vidjela sam je koje da nekad leuše, pa sam tražila mami za novu godinu. Eto, ovako izgleda i meni je prelepa. Sljedeće pitanje jeste ko je moj style crush. Dakle, verujem da kada je u pitanju celebrity crush ili tako nešto, to neka muška osoba i tako dalje, ali za style crush, okej, jedna muška osoba, to je Olivier Rousteing, ne znam da li ga znate, on je kreator u Balmainu, na engleskom se kaže Balmain, a na francuskom Balma. A drugi, onako, style crush koji ona je žensko, to je Jelena Karleuša. Možda se to nekima neće svidjeti, ali ja mislim da je ona definitivno najbolje obučena žena na našim prostorima i meni se mnogo sviđa njen stil, tako da, eto. Sljedeće pitanje jeste da kažem nešto o meni što vi ne znate. Kako mi bije sunce oči. Pa ne znam da sam već rekla, u stvari mislim da nisam nikad, da se ja jako plašim buba, dobro buba, ajde, to se uglavnom sve devojčice plaše, ali ja se jako plašim mrava. I to ne sad onih crnih ili tako nešto, nego onih malih žutih koji se uopšte ne vide, dakle ja, ako su se možda jednom tako pojavili u kući, pošto se uglavnom svuda nekad pojave zimi ili tako nešto, ja počnem da vrištim kada vidim tog jednog malog mrava i moja mama se uvijek dere na mene, mislila sam da ti je nešto, a ti se dereš zbog mrava, ali meni, ne znam zašto se uopšte njih plašim, ali prosto svaki put počnem da vrištim, urlam, plačem, derem se kada ugledam onog malog mrava, tako da, eto, to niste znali o meni. I to bi bilo sve za ovaj video, dakle, na svih 10 pitanja sam odgovorila. Ukoliko vam se svidi, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se na moj kanal, ljubim vas sve puno i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!